kad mislite plesati? Do kraja godine! A ko će mi pjevati? Ja! Da čujem i ja. Ja tu pjevam i nemam koga da tu radim. Ja tu pjevam. Mihaela! Ja samo plešem po cijele dane i čitam godinu. Da čujemo Sanju. O, kad ste, ja samo plešem i ne mogu stati. Mauricio, šta ti radiš? Ja pjevam. Pjevaj mi nešto veselo. I se obuči, strašno me muči. Mama, ti si mogu stati, a ne doći kući. I Josipe, šta ti radiš? Kad ćeš krenu zlaki dan? Šta će više, Josipe? Stjepane, gdje si ti? Šta radiš? Ja ćemo sreće, kad te vidim, putno mi veće. Naima, šta ti radiš? Šta će? Dokle misliš skakati? Do sutra. Šta ćemo da leće? Ne. Gomke, šta ti radiš? Ja. Da čujemo vas dvoje. Da ne ćemo se igrat. Bravo.